Danas je dan škole Miloš Obrenović, najstarije osnovne škole u opštini Aranđelovac. Nažalost, zbog celokupne situacije nema priredbi na koje smo svi navikli. A kako danas đaci obeležavaju dan škole, znamo da su sada svi u školskim klupama od ponedeljka. Pitamo direktora ove škole, Ivana Zlatkovića. S obzirom na to da su pandemijski uslovi uslovili i način rada u školama, samim tim i svetkovine dan škole, sve drugačije. Prošle godine smo čak nismo ni imali priliku da to svetkujemo na bilo kakav način. Ove godine smo ipak odlučili da to bude nešto onako redukovanije, ali da bude nekakav dan kojim ćemo i obeležiti i podsjetiti se svega onoga što smo bar do sada radili. Tako da u nekom modifikovanom i redukovanom smislu obeležamo ovaj dan škole, želeći da ipak istaknemo stvaralaštvo učenika i da ukažemo na ono što smo zaista sada radili. I mlađi i stari uzrast bili su uključeni u literarne i likovne konkurse. Povodom dana škole tema je bila Miloš Obrenović, ustaničko vreme, istorija našeg kraja, savremena škole itd. Tako da eto, imali smo zaista prilike da izaberemo lepe radove i literarne i likovne i na taj način da obeležimo i ono što smo eto, kažem, i razmišljali, radili i pokušali da učinimo u ovom periodu. Učenici su dobili knjige, to je ono što je takođe lepo. Napravili smo nekoliko ozbiljnih panoa koje to reprezentuju ono što smo radili i ono što je retrospektiva nekog rada u poslednjih nekoliko godina kada je reč o nagradama učenika na različitim konkursima i takmičenjima, i to je ono što je predočeno i nastavnicima i učenicima. U ovo vreme bi sada bili Miloševi dani, to je jedna manifestacija koja je karakterisala ovu školu. Različite aktivnosti su tu bili uključeni, od sportskih do dramskih do književnih matineja. Kažem, evo sada je to sasvim drugačije, ali u svakom slučaju je to možda na neki način moguće i jedino rešenje da svetkujemo ovaj dan u našoj školi. Ipak je on posvećen Milošu Obrenoviću, čije po kome ova škola nosi ime. Kada govorimo uvek na dan škole, to je upravo vreme kada se sumiraju neki rezultati. Učenici škole učestvovali su na takmičenjima koje su organizovani kako u opštini, tako i šire. Na literarnom konkursu Narodne biblioteke učenici vaše škole su bili izuzetno uspešni. Sa druge strane, učestvovali su u akciji Lideri dobrote i ljubavi u okviru Aranđelovačke čarobne mreže prijateljstva, tako da se dosta toga dešava i u ovim, da kažemo, epidemijskim uslovima. To su aktivnosti eto, koje ste upravo nabrojali, i mi pokušamo da učestvujemo u svim mogućim aktivnostima koje su eto organizovane i koje postoje. Naravno da je sve to redukovano, evo suština i sa takmičenjima, ona su odložena, pa sada opet postoji mogućnost da se učenici ne svih generacija takmiče, ali eto, pokušavamo da zaista budemo prisutni, i to je ono što je, kažemo, u ovom trenutku jedino realno. Nadajući se da ćemo eto u budućnosti, da će biti to sve bolje, da ćemo moći da zaista pokažemo sve ono što radimo i sve što možemo. Sreće je to da su od ponedeljka i stariji osnovci ponovo u školskim klupama, tako da i za dan škole mogu da budu u prostorijama same da, škole. Da, eto, sticajem okolnosti opet smo primenili onaj model od 1. septembra, tako da su učenici starijeg uzrasta sada u školi, jedan dan u školi, drugi dan prate online nastavu, i to je u principu opet mnogo bolje, no kao što je to bilo do skoro, znači samo su učenici mlađeg uzrasta dolazili u školu. Mislim da je ovo možda i najbolje rešenje koje zapravo postoji, a u ovom trenutku, s nadom zaista da ćemo u jednom trenutku biti svi zajedno u školi, raditi onako kako zaista treba. Kada govorimo o aktuelnostima nekim, tu je svakako upis u prvi razred. Kako protiče upis onih koji će u nekim budućim godinama svetkovati ovaj dan u vašoj školi? Jeste, to je ono što je zapravo i najaktuelniji upis učenika u prvi razred u svim srpskim školama. Kod nas u školi mislim da je to dobro. Dobro u tom smislu što mi svake godine tradicionalno upisujemo dva odeljenja i mislim da ćemo upisati i ove godine, tako da je eto to dobar podatak. Istovremeno, prethodnih dana je bilo aktuelno to u vezi sa osmacima, radili su probni završni ispit, i to je pokazatelj na neki način kako su, šta su usvojili kao znanje, pokazatelji nastavnicima šta tu treba još nadomestiti, uraditi kako bi se to znanje poboljšalo i kako bi oni bili što uspešniji na završnom tom finalnom ispitu. To su možda dve onako zaista ozbiljne stvari kojima smo se bavili ovih dana. Evo, predstoji nam sutra, imamo takmičenje iz srpskog, ono je uvek tradicionalno u našoj školi pod potpuno izmenjenim uslovima, takmiče se samo osmaci
i pitanje koliko će se škola zaista prijaviti, ali eto, to uslovljavaju upravo ove pandemijske okolnosti. Vi svakako imate i planove za budućnost, to su različiti projekti koji će u mnogome doprineti poboljšanju rada i uslova u školi. Da, to nam je veoma važno, ti tehnički uslovi i poboljšanje rada škole su vrlo bitni u svakom segmentu. Imali smo prilike da eto, ugostimo ljude koji zapravo prave taj pravi građevinski, arhitektonski projekat za našu školu. Reč je o adaptaciji celokupne škole, znači zgrade škole, istovremeno o izgradnji sale za fizkulturu. To su veoma dve bitne stvari koje bi potpuno izmenile, dakle, ne samo izgled škole, nego uopšte duh, čini mi se, škole. Na tome je počelo ozbiljno da se radi, zatim smo, imajući u vidu da će doći do toga, želeli da onda se obratimo nekom za nabavku inventara, znači da bismo promenili sve ono što predstavlja od kancelarijskog do inventara, znači školskog, tako da smo uradili jedan ozbiljan projekat za japansku ambasadu. Nadam se da ćemo u narednom periodu biti obavešteni o rezultatima i ishodima toga i pokušavamo eto da učestvujemo u svemu onome što bi nam moglo poboljšati naravno bilo kakav tehničke uslove i bilo kakav rad u školi. Nezaobilazno je pomenuti izdvojeno odeljenje u Trešnjevici, kako funkcioniše škola i obrazovanje tamo? Da, malo je učenika tamo naravno, 6 učenika imamo i trudimo se da eto naravno i to malo odeljenje koje je kombinovanog tipa radi. Sem toga mi imamo ovde i specijalna odeljenja, imamo 9 učenika u specijalnim odeljenjima i po tome smo jedinstvena škola u našoj opštini, tako i da je taj segment veoma važan i tome poklanjamo posebnu pažnju. Koliko je bilo, da kažemo, komplikovano organizovati sada nastavu za tu decu? Da, pa znate kako, mi smo se prilagođavali onim uslovima na koje nam ukazuje ministarstvo, znači od 1. do 4. ti učenici naravno idu na nastavu sve vreme, sada ono jedan period kada se od 5. do 8. u starijem uzrastu nije išlo, mi smo primjenjivali isto taj sistem, tako da online nastava u tom smislu je jako komplikovana, reč je dakle o deci koja treba da budu prilagođena tim tehničkim uslovima, mislim da je to prilično komplikovano, ali nastavnici se trude na svaki način bilo kojim kontaktima pa i odlascima u domove učenika i roditelja da, eto, uspostave kontakt i da rade ono što bi predstavljalo nekakav plan rada.